E pa, ajde da vidimo šta to donose današnje novine, šta je na naslovnim stranama, kakvi su naslovi, a šta ispod njih, novinarke i kolumnistkinja lista Danas i gošće Novog dana, Safeta Biševac, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ko što red nalaže, krećemo, krećemo od Danasa. Vama je fokus na reakcijama predsjednika Srbije da mu ministar iz Bosne, Konaković, radi o glavi. Da podsjetimo, Konaković je pozvao Vučića da se odaju počast žrtvama od Njujorka, Jasenovac, Potočare, da odu na kazan, da Vučić je shvatio to kao pretnju ubistvom. Ajmo malo o toj lakoći izvrtanja teza koju maestralno sprovodi predsjednik. Šaljivo kaže Momir Stojanović, bojim se da će svi ljudi na ovoj planeti i sve okolne zemlje pretiti ubistvom Vučića zato što je on genije. Pa zaista Aleksandar Vučić je postao majstor u toj zameni teza i izvrtanju činjenica, pa čak i rečenica nekih. Izjava Elmedina Konakovića je više nego pristojna. On je nakon usvojene rezolucije u Ujedinjenim nacijama o genocidu u Srebrenici pozvao Vučića da posete ne samo mesta na kojima su stradali Bošnjaci, već i mesta u kojima su stradali Srbi. Znači da je to jedna vrlo pristojna poruka. I ne vidim, sad bio je ona rečenica, može da ogrne zastavu, ali ne mora. Ali to je malo cinično, ali dobro, Bože moj. Na to je Vučić zaista histerično reagovao tom tvrdnjom da Konaković poziva na njegovo ubistvo. Ja ne znam gde je on to mogao da vidi. Ali znate, isti je slučaj sa pomenutom rezolucijom o genocidu u Srebrenici. Nigde tu nije pisalo da su Srbi genocidan narod, da je Srbija odgovorna za genocid. Ali to je ono što je Aleksandar Vučić, što se njemu pričinilo, u stvari što je zloupotrebio i izmislio za svoje političke potrebe. Pa tako je prošla i ova izjava Elmedina Konakovića. A meni je čudno kako to da Vučić, koji je inače najhrabriji i koji bi za Srbiju dao svoj život, koji se bori, koji se ničega i nikoga ne plaši, pa kako to da mu je odjednom nešto Konakovićeva izjava, da mu je nešto zasmetala i da je tu video kao poziv na ubistvo? Dobro, idu izbori. Možda bit će da. Da, sve ovih dana tumačimo izborima. To kad kažemo da mu uspeva, je li on stvarno, kaže Momir Stojanović, genije, ili se može reći i za građane ove zemlje da mi baš i nemamo neku strelovitu, što bi se reklo, brzinu razmišljanja? Da lako se nasedne, teško se povezuju tačka i B. Lako je građane oblikovati kao plastelin. Ako imate takvu kontrolu, prvo nad medijima, državnim institucijama. Ljudima su toliko isprani mozgovi. Mislim, ja građane ne krivim. Oni se u ovom haosu teško snalaze. Onda su bombardovani različitim informacijama, različitim histeričnim izjavama, nekakvim izmišljotinama. Njih bombarduju takvim podacima da oni sami ne mogu da se snađu. Jer, recimo, ako pratite neke televizije sa nacionalnom pokrivenošću, čovjek bi rekao da je zaista Srbija u opasnosti, da nju neko sprema se da je napadne. Sad mi samo ne znamo ko je napada, jer samo se pominje nešto da se Srbija brani. A opet, a od koga se brani? Ko se to sprema da napadne Srbiju? Da li su to... To je kolektivni zapad, volim tu rečenicu sada masovno upotrebljavaju u Srbiji. Čuli su je naravno od Sergeja Lavrova. Znači, prvo tu valjda kolektivni zapad hoće da napadne Srbiju, neke susedne države. Svi je kao nešto napadaju, Srbija je svima kost u grlu i onda ljudi u tom haosu zaista ne mogu da racionalno razmišljaju. Ne mogu ili je ubijena i svaka mogućnost, zahvaljujući, ja danas piše, Vučiću se sve može jer ima kontrolu nad medijima. Ali ajmo kad smo kod medija da vidimo ovo. A opet je zapravo priča o izvrtanju teza. Juče Politika na naslovnoj strani objavljuje kako je na račune stranaka i velikih pokreta stigle nemačke pare koje su uložene u neke autobuse, bilborde i to. Danas ista Politika na naslovnoj strani piše nemačke fabrike dolaze da Čačani više ne odlaze. Da. Pa to je naša stara priča. Kada novac, pre svega iz zapadnih zemalja ili Evropske unije, znači donacije, krediti, kada stižu državi
vladajućim strukturama, vladajućoj stranci i tako dalje, to je onda investicija, to je dobro, to je pozitivno. A ukoliko se, ne daj Bože, ti stranci po potpuno regularnoj proceduri reše da kroz projekte pomognu neke medije, neke nevladine organizacije, onda smo mi koji radimo u takvim medijima ili nevladinim organizacijama strani plaćenici, izdajnici i tako dalje. Pa evo i danas piše ekonomija cveta uprkos političkim nesuglasicama. Jedna stvar tu, osim ove koju ste rekli, ako je jasno da je ta retorika o zlim Nemcima, koju smo samo veče pre čuli u emisiji Ćirilica, a juče Vučić na otvaranju fabrike, takođe zbog i u okviru izborne kampanje, ali tu u prisustvu nemačke ambasadorke, pa da li postavljate pitanje, a zašto ambasadorka države koju predsednik i ljudi oko njega napadaju, pomaže Vučiću u funkcionarskoj kampanji? Ja mislim da zapadni ambasadori pokušavaju kao da se drže tog diplomatskog manira i ne žele da odgovaraju na isti način, jer ipak to nekako nije deo diplomatske prakse. Ono što smo mogli od strane vlasti da čujemo na račun Nemačke je zaista po meni grozomorno. Zato što vi možete da se slažete ili ne slažete sa politikom Berlina. Može da vam se sviđa ili ne sviđa to što su oni predložili rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Ali i pre te rezolucije su bile antinemačke izjave slate iz Beograda. Tako da, ali na tu rezoluciju su zaista stizale neke stravične izjave, stalno to prozivanje Nemačke zbog nacističkih zločina, čak i tvrdnje i izjava da su Nemci genetski genocidan narod. To je, mislim, nema genocidnih naroda. Nisu ni Srbi genocidni, ali nisu ni Nemci genocidni. I to stalno, pa onda prozivanje pojedinih nemačkih zvaničnika i diplomata zbog njihovih kritika izbora koji su održani u decembru. Pa je tu, odmah su tu stvarane neke priče, pa onda izjave Annalene Baerbock i sve to. Znači, zaista se stvara mržnja prema Nemačkoj. A onda odjednom dođu nemačke investicije i onda je sve super. Miša Brkić je juče imao dobar tekst o tome kako je srpska privreda žrtva bacanja kletvi i napravio je jednu analizu gde nagoveštava zapravo neće nemačke investicije još dugo dolaziti i pokazuje koliko je raste stepen nezadovoljstva. Ali samo ako kažete da je ambasadorka, naravno diplomata, pa se u skladu sa pozivom i ponaša, pa se pojavila upreko svim lošim stvarima koje su rečene. Ali pa nije li nediplomatski i učestvovati u izbornoj kampanji s druge strane? Ja mislim da još uvek Evropska unija i zapadne zemlje nisu oni još došli do tog trenutka kada će ono lupiti rukom o sto i reći Vučiću, eto, tako više ne može. Jer, pazi, meni je potpuno nelogično da mi u Srbiji imamo konstantnu antievropsku i antizapadnu kampanju, a da onda od njih očekujemo donacije, novac iz ovog novog plana za pomoć Zapadnom Balkanu, tu će biti 6 milijardi dolara, Srbija valjda računa na, ne znam, milijardu dve. Znači, prosto mi je neverovatno da vi pljujete i Brisel, Berlin ili neke druge zapadne zemlje, a onda očekujete od njih donacije i investicije. To tako neće moći i ja verujem da i na zapadu polako postaju svesni toga da Evropska unija i zapad ne mogu da budu samo bankomat za potrebe Aleksandra Vučića. A kada pričamo, ali kad tada, da, ali kada se to bude desilo, lupiće nas to sve po glavi. Bilo je svedočenje drugo, treće, četvrto Milana Stamatovića, pamet u glavu, ovi nemaju milosti da uštedim vreme. Stamatović juče kaže to je sve montirano, ali zapravo list Nova donosi priču o tome da politička i koaliciona moć SNS-a leži u sejanju straha. Da li, kako vam izgleda teza da način na koji Vučić vlada uspostavlja svoju apsolutnu dominaciju zapravo
ima jedan jedini rasplet, kako profesor Bojan Pajtić kaže, da jednog dana kada bude odlazio s vlasti, s obzirom na sve makijavelističke metode koje koristi, neće se s njim obračunavati ni opozicija, ni građani, već će to oni međusobno uraditi. Pa to se vrlo lako može desiti, jer u stvari, mislim, Srpska napredna stranka se pretvara u kartel ljudi koji imaju različite poslove, različite interese i vrlo je verovatno da prvo između njih dođe do nekog sukoba, nego što će građani koji su potpuno zaluđeni nešto ustati da se pobune i to, pošto su, čini mi se, građani potpuno izgubili potpunu nadu i ponašaju se ono kao zombi. Oni nisu zadovoljni, ali nemaju više snage da bilo šta urade. Tako da je zaista sasvim moguće da unutar SNS-a dođe do nekih previranja, sukoba i tako dalje. A koliko mi se čini, to već imali smo takvih primera i takvih slučajeva, ali to je ono što se priča u kuloarima i tako dalje. Ali dobro, Stamatovićev slučaj, pa dobro, ja njega nekako poredim i s aktuelnim slučajem Milice Zavetnice. Mislim, njih dvoje su bili vatreni opozicionari, kritičari i pljuvači Aleksandra Vučića, a onda su se iz različitih razloga i u različitim situacijama priklonili Vučiću. To je ono što, ja sad ne bih rekla baš to da ovo, da moć SNS-a leži u sejanju straha, već jednostavno, pa znate, ljudima je tako lakše da prihvate vladajuću strukturu i da prihvate njihovu, verovatno i materijalnu dobit i tako dalje. Ljudi se jednostavno lako prodaju. Samo je pitanje kolika je cena. Ali ja samo čekam, mislim, pošto će se kad tad, to danas deluje prosto neverovatno, ali znate, kad tad će se desiti da Srpska napredna stranka izgubi vlast. Onda će me, baš će me zanimati kako će Stamatović i Milica Zavetnica da tumače svoje, žrtvovanje za Srbiju i tako dalje. Kako će to... Pa da, ali do tada rade sve da do toga ne dođe. Vučić je onako vredno radi na kampanji izbora u kojima ne učestvuje, u kojima nije nikakav kandidat. Juče, eto, Čačak, fabrika, škola, medicinska, uveče miting u Beogradu. I kada pričamo već o makijavelističkim metodama, kako je izgledalo vama, to evo večernje novosti to izdaje na naslovnoj strani, osim toga da nikada više novca nisu dobili s polja da bi srušili državu, to je već viđeno. Ali ono što nije, to je na mitingu, to izdaje novosti na mitingu i roditelji dece u Duboni i Orašju i uz napomenu u nekim tekstovima da se nisu odvajali od njega. Od dva oca se radi. Dakle, o njime je govorio tamo sa govornice predsjednik. Ono što se desilo roditeljima i porodicama ubijenih u Dubonji i Malom Orašju je takva tragedija i nezamisliva bol, tako da, mislim, jednostavno nemoguće je tumačiti ponašanje tih roditelja. Ja zaista imam puno razumevanje prema svakom njihovom postupku i mislim da jednostavno ne treba to komentarisati ni sa kakvog političkog aspekta. Ne njih, ali zloupotrebu u izborne kampanje sa govornice, na to mislim. Ja od SNS-a, mislim, mene ništa od SNS-a ne čudi, ali znači tu se uvek postavlja i pitanje pa zašto su ti ljudi došli. Oni su došli, oni su pretrpeli, ja kažem, nezamislivu bol nikome, ne daj Bože da se to ikome desi i zaista ne treba to komentarisati po meni. Ostavljamo to ko je došao, da vidimo ko nije došao na predizborno sučeljavanje. Sinoć je Takovska 10. Bili su predstavnici od SNS-a, stiže ministar financija. Nema Šapića. Nisu mu dali, nije hteo, zašto? Pa ja ne znam zašto SNS Šapića krije. On je zvanično njihov kandidat za gradonačelnika. On je predsednik privremenog organa. Tako da je trebalo, njemu je juče bilo mesto u studiju RTS-a na sučeljavanju kandidata za gradonačelnika
četiri liste za koje se pretpostavlja da će osvojiti najviše glasova na beogradskim izborima. Juče je malo pre tog sučeljavanja bio održan i miting. Pa mislite nije mogao da stigne? Pa sigurno je mogao da stigne, ali jednostavno kao da SNS njega, ja kažem njega, malo krije, ali meni je taj miting bio zanimljiv, znači pošto, mislim, i tu smo imali neke potpune kontradiktornosti. Šapić je tu ponovo trabunjao, to zaista moram da upotrebim taj izraz, o tome da budući gradonačelnik Beograda mora da bude Srbin, ali ne samo gradonačelnik, nego i gradska uprava. Znači, moraju, jer to će biti dobro i drugima i tako dalje. A istovremeno, taj skup je otvorio Zoran Janković, gradonačelnik Ljubljane. E sad, kako to ti, što bi rekao Vučić, odvratni Slovenci mogu da glasaju za jednog Srbina da postane, i Janković je uspešan i godinama gradonačelnik Ljubljane, to tim odvratnim Slovencima ne smeta, a šta pametnim Srbima bi valjda smetalo, a ako bi neko toliko sposoban, uspešan i tako dalje, našao se na nekoj gradskoj funkciji. Znači, to je toliko ružno i nepotrebno širenje. To je zaista širenje ksenofobije i mržnje prema drugima i drugačijim. I danas u vašoj kolumni Ubistvu u Parkiću, znamo svi o čemu se radi, naslov je dovoljan, konstatujete da je nasilje u porastu, ali eto, u ovoj kampanji za lokalne izbore o njemu nije bilo... Da, to nije bilo reči, kao što nije bilo reči uglavnom ni o glavnim gradskim temama i problemima. Šta je bila za vas, evo sutra još jedan dan, pa izborna tišina, šta ste videli? Pa ova kampanja, ako bi neko posmatrao sa strane i kad ne bi znao kakve su ovde okolnosti i odnosi između političkih stranaka, vlasti i opozicije, čovek bi pomislio, ova Srbija je neka fina, uređena, dosadna zemlja. Vidite, kampanja kao izbori su u većini lokalnih uprava, u glavnom gradu, u najvećim gradovima, a sve je tako mirno, ništa se ne dešava, pa mora da im dobro ide. Mi smo, maltene se ponašamo, ova kampanja nam protiče kao da je kampanja u nekoj skandinavskoj zemlji, a ne na brdovitom Balkanu. Imali smo taj New York i rezoluciju u Srebrenici. Ali kažem, sama kampanja je bila mirna što se tiče lokalnih izbora. Međutim, tenzije su stalno dizali. To je ono što je SNS, nažalost, ja mislim, uspeo da uradi u ovoj svojoj kampanji. Oni u suštini imaju brojne, velike probleme na lokalnom nivou u svim gradovima Srbije, ali su te probleme uspešno uspeli da poklope tim silnim kvazipatriotskim, kvazinacionalnim pričama, pa od Kosova u Savetu Evrope, preko rezolucije o Srebrenici imat ćemo... Šta mislite, da li 3. juna za njih više neće biti problema? Pa, znate šta, vidjet ćemo, ali ako ništa slede nam, pa od sutra je predizborna tišina i ta dva dana predizborne tišine su uvek najlepši dani u Srbiji. Pamet u glavu. Hvala najlepše. I na izbore izađete 2. juna. Ja sam za izbore. Ili jeste? Jesam. 2. juna na izbore. Hvala mnogo što ste bili gošće Novog dana. Safeta Biševac je govorila za N1.